Na glavnom Smederevskom trgu muzika, gužva i brojni svatovi. Samo par metara dalje na biračkom mestu tišina i prazna sala. Izlaznost na referendum o izgradnji rafinerije nafte merila se u prepodnevnim satima jednocifrenim brojem procenata. Nismo sigurni u odgovor. Ne možemo da procenimo da šta je dobro, a šta nije. Nisam još bio sam na terapijama u bolnici. Pitanje od izlaznosti. Ako bude uspeo, uspeo, ako ne, opet smo uspeli. Ja sam za. Ne znam, mada se dvoumim, ali verovatno da će da bude ne odgovor. U komisiji za sprovođenje referenduma kažu da glasanje protiče bez problema. Referendumski dan, prema informacijama koje imamo sa terena, protiče u najboljem redu. Znači, kako je i planirano, sva biračka mesta otvorena su u 7 sati i bit će otvorena do 20 sati večeras, kada će znači, biti zatvorena i komisija sabirati rezultate i imati preciznije podatke o izlaznosti i znači, rezultatima. Osim za komisiju, referendumski dan radnije je i za novinare televizije Smederevo. Veliki događaj za grad prati se tokom celog dana u redovnim vestima, a veče je rezervisano za specijalnu emisiju. Pozvaćemo i neke stručnjake, pošto u ovoj kampanji koja je bila do sada, toga nije bilo previše. Ja mislim da je sada vreme kad prođe taj referendum, kad se malo smire te političke strasti, da sada neki zaista stručni ljudi daju svoje mišljenja, počeo od ekologa, ekonomista i drugih. Komiko Oil za zakup 113 hektara zemlje na 99 godina ponudio je 250 miliona dinara i donacije gradu uz otvaranje više stotine radnih mesta. Referendum u Smederevu raspisan je na zahtev gradske opozicije koja kao glavni problem navodi strah od zagađenja, dok vladajuće stranke pozivaju na bojkot referenduma. Da li će Smederevo, osim po gvožđu i grožđu, postati poznato i po nafti? Znaće se već večeras kada referendumska komisija objavi prve preliminarne rezultate. Ukoliko građani na referendumsko pitanje u većini daju potvrdan odgovor, ovaj grad dobit će rafineriju 3 km od centra grada u narednih 36 meseci. Ukoliko odgovor bude negativan, konzorcijum Comic Oil spreman je da pregovara o premeštanju ove investicije u Kovin ili Požarevac. Za vesti B92 iz Smedereva, Aleksandar Miladinović.